Janjuš je izašao iz zatvora. Maja odmah ustremila pogled ka njemu. Janjuš je dočekao jutro iza rešetaka. Iako je mogao da bude na žurci, izabrao je mir, kako ne bi došao u spornu situaciju sa Majom Marinković. Kada se probudio, ipak je izašao, kako bi otišao do kupatila i sredio se, a Maja je vrebala pogledom. Međutim, još uvek mu nije prišla. Njoj ni kupaći nije pomogao da skrene pažnju na sebe. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.